Dobar dan učenici šestog razreda. Na današnjem času mi ćemo koristiti pribor za konstruisanje. Da se podsjetimo, pribor za konstruisanje čine lenjer i šestar. Pribor za konstruisanje danas biće nam neophodan da konstruišemo neke uglove, odnosno preciznije konstruisat ćemo ugao od 60 stepeni, 120 stepeni, 30, 90 i 45 stepeni. A ovi uglovi biće nam neophodni za jedan zahtevniji i obimniji posao, a to je konstrukcija trouglova. Pomoću tih uglova mi ćemo uspeti da konstruišemo različite vrste trouglova. Sada prelazimo na konstruisanje uglova koje smo pomenuli. Pre nego što pređemo na konstrukciju ugla od 60 stepeni, pokazat ćemo kako se došlo do ideje za taj ugao, odnosno za njegovu konstrukciju. Obeležit ćemo jednu tačku, neka to bude tačka O, i pomoću šestara nacrtat ćemo kružnicu čiji je centar tačka O, proizvoljnog poluprečnika, to znači da otvorite šestar koliko vi želite. Nacrtamo kružnicu, sklonit ćemo šestar, sada pomoću lenjira crtamo jedan poluprečnik, dakle spajamo centar kružnice sa tačkom na kružnici. Obeležit ćemo tu tačku, neka to bude tačka A. OA je poluprečnik naše kružnice. Pomoću šestara proverit ćemo da li je otvor jednak polupričniku kružnice u slučaju da ste sklopili šestar. Stavit ćemo iglu u tačku A i zaseći jedan mali kružni luk koji preseca našu kružnicu. Presečnu tačku ovog kružnog luka i naše kružnice možemo obeležiti slovom B. Spojit ćemo tačke A i B. I ovo duž AB je isto poluprečnik kružnice jer je u otvor šestara bila u stvari duž OA. Spojit ćemo i tačke OB, to je još jedan poluprečnik jer ide od centra kružnice do tačke na kružnici. I sada već sigurno pogađate da smo dobili jedan jednakostraničan trougao, jer su stranice trougla OAB zapravo poluprečnici naše kružnice. Samim tim, svi njegovi uglovi imaju po 60 stepeni. I to je ideja da konstruišemo ugao od 60 stepeni. Prelazimo na samu konstrukciju. Potrebno je da nacrtamo jednu polupravu. Obeležit ćemo njenu početnu tačku, neka to bude poluprava OP. Uzimamo šestar. Ja ću promeniti boju da vam bude uočljivije. Stavljamo iglu šestara u tačku O, možete slobodno otvoriti šestar koliko želite i nacrtat ćemo jedan kružni luk, ovaj crveni, neka to bude kružni luk, deo kružnice K1, obeležit ćemo i ovu presečnu tačku, neka bude tačka A,
Sada opet uzimamo šestar. Vi proverite da li je otvor šestara dobar, odnosno da li je otvor šestara duž OA, kao na slici. Ako ste to proverili, onda iglu šestara stavimo u tačku A i zasečemo novi kružni luk. Opet ću promeniti boju, koji će preseći ovaj kružni luk K1. Neka to bude kružnica K2. Gde nam se preseku kružnice K1 i K2, obeležit ćemo tačkom B i sada pomoću lenjira crtamo poluupravu kroz tačku O i tačku B. Na ovaj način mi smo dobili ugao koji ima tačno 60 stepeni. To je ovaj ugao ovde. Prelazimo na konstrukciju ugla od 120 stepeni. 120 stepeni možemo dobiti kao 60 stepeni, pa dodamo još jedan ugao od 60 stepeni. I upravo to ćemo mi i uraditi. Dakle, konstruisat ćemo ugao od 60 stepeni i njemu dodati, nadovezati još jedan takav ugao. Opet idemo na konstrukciju ugla od 60 stepeni. To smo valjda naučili, a ako nismo, evo prilike da to bolje savladamo. Proizvoljna poluprava. Obeležit ćemo njen početak. Uzimamo šestar. Igla šestara ide u tačku O. Ja ću promeniti boju da vam bude učljivije. I otvorite šestar koliko želite. Crtamo kružni luk. Sada nacrtajte veći kružni luk. Neka šestar ostane po strani i nemojte da sklapate, odnosno da menjate polupričnik. Presečnu tačku kružnog luka i ove poluprave obeležit ćemo slovom A, pa se vraćamo opet do našeg šestara. Ako ste kojim slučajem sklopili šestar, vi proverite, odnosno otvorite ga da bude otvor od tačke O do tačke A. Kada ste to proverili, igla šestara ide do tačke A i crtamo kružni luk koji će preseći ovaj crveni. Za sada samo ja ću ostaviti šestar po strani da vam pokažem šta smo dobili. Dakle, sada tu imamo ugao od 60 stepeni i po našem dogovoru mi ćemo dodati još jedan od 60 stepeni. Dakle, sada ćemo od ove tačke, neka bude tačka B, dodati još 60 stepeni. Otvor šestra nismo dirali, igla ide do tačke B i zasečemo još jednom crveni kružni luk. Obeležit ćemo presečnu tačku, neka to bude tačka C. Od A do B uslovno rečeno 60 stepeni, od B do C još 60, pa tako mi u stvari ovde od A do C imamo 120 stepeni. Crtamo poluupravu, odnosno drugi krak našeg ugla od 120 stepeni. Ovaj ugao ima 120 stepeni. Vi ćete kasnije videti
postoji još nekoliko načina da dođemo do ugla od 120 stepeni. To možete i sami probati kada završimo današnju lekciju, odnosno čas. Na redu je ugao od 30 stepeni. 30 stepeni možemo dobiti kao polovinu ugla od 60 stepeni. A kako dobijemo polovinu nekog ugla? U petom razredu smo naučili da simetrala ugla polovi ugao. Na osnovu toga, ako mi konstruišemo ugao od 60 stepeni, a nakon toga konstruišemo njegovu simetralu, mi ćemo dobiti dva ugla od po 30 stepeni. Pa hajde da to i uradimo. Na osnovu dogovora prvo konstruišemo ugao od 60 stepeni. Jedna poluprava sa početnom tačkom O, poluprava OL recimo, šestar, iglu stavljamo u tačku O, proizvodni otvor šestara i crtamo kružni luk. Presečnu tačku kružnog luka i poluprave obeležit ćemo slovom A. Vraćamo se našem šestaru. Otvor šestara mora da bude jednak duži OA. To uvek proverite. Igla šestara ide do tačke A. I presećit ćemo ovaj plavi kružni luk jednim crvenim kružnim lukom. Tačku gde su se presekla ova dva luka obeležit ćemo B. Crtamo drugi krak našeg ugla i taj naš ugao zapravo ima 60 stepeni. Evo ga krak. Ugao A, O, B ima 60 stepeni. Po dogovoru konstruišemo simetralu ugla A, O, B. Mi već imamo jedan proizvoljen kružni luk koji preseca krake našeg ugla, pa možemo uzeti šestar, iglu staviti u tačku A, i nacrtati novi kružni luk, proizvoljan otvor šestara. Sada je bitno da ne dirate otvor šestara i da iglu prebacite do tačke B i da presečete ovaj kružni luk od malopre. Evo ovako. Presečnu tačku ova dva kružna luka možemo obeležiti slovom C. Sada crtamo poluprvu koja prolazi kroz tačke O, C. Ta poluprva je u stvari simetrala ugla AOB. AOB i kao takva ona je taj ugao prepolovila, pošto on ima 60 stepeni, ugao AOC imaće 30 stepeni, isto koliko i ugao BOC. I evo dobili smo ugao 30 stepeni, tako što smo konstruisali simetralu ugla od 60 stepeni. Došli smo do ugla od 90 stepeni, odnosno do pravog ugla, i njega ćemo konstruisati koristeći prethodno stečeno znanje.
Naime, u petom razredu, kada smo konstruisali normalu na pravu, kroz tačku koja je van te prave, mi smo dobili dva prava ugla. Pa da vidimo kako je to bilo. Crtamo proizvoljnu pravu. Ja ću namjerno ovako da je nacrtam, da bude malo teže, jer neki učenici misle da prava mora da ide uvek ovako po liniji ili po kvadratićima u vašoj svesci. Dakle, prava može i da, uslovno rečeno, uzima neki ugao u odnosu na ivice sveske. Neka to bude prava M. Izabrat ćemo proizvoljnu tačku van ove prave. Neka to bude tačka P. I sada ćemo konstruisati normalu na pravu M koja prolazi kroz tačku P. Uzimamo šestar. Iglu šestra stavljamo u tačku P. Otvorimo šestar tako da možemo da presečemo pravu M u dvema tačkama. Obeležit ćemo presečne tačke. Neka bude ovo tačka A1, a ovo tačka A2. Sada opet uzimamo šestar. Ne mora da vodimo računu o otvoru šestra, možemo smanjiti, povećati. Stavljamo iglu u tačku A1. Otvorit ćemo šestra tako da otvor šestra bude veći od polovine duži A1, A2. Recimo, ja ću ovoliko otvoriti šestar i crtam novi kružni luk. Sada je bitno da ne diramo otvor šestara. Iglu stavljam u tačku A2 i crtam kružni luk koji će preseći ovaj od malo pre. Presečnu tačku obeležit ću P1. I sada crtam pravu koja prolazi kroz tačke P i P1. Neophodan je lenjir. Evo je prava. Neka to bude prava N. Prava N normalna je na pravu M. Ovde imamo pravi ugao, odnosno ugao od 90 stepeni, koji smo i hteli da dobijemo na ovaj način. Drugi način da dobijemo pravi ugao, ugao 90 stepeni, je da koristimo simetralu ugla. 90 stepeni bio bi polovina ugla od, ako ste pomislili na 180, potpuno ste u pravu. Na osnovu ovoga, ako mi uslovno kažemo, konstruišemo ugao od 180 stepeni i konstruišemo njegovu simetralu, mi ćemo dobiti dva ugla od 90 stepeni. Crtamo pravu, obeležit ćemo tačku na njoj. Mi ovde imamo ugao opružen koji ima 180 stepeni. I sada ćemo konstruisati njegovu simetralu. Ja ću obrisati ovaj kružni luk koji sam rukom slobodnom nacrtao. Rekli smo simetralu opruženog ugla. Uzimamo šestar. Iglu stavljamo u tačku A i crtamo proizvoljni kružni luk, odnosno otvorimo šestar koliko mi hoćemo i crtamo jedan kružni luk. Taj kružni luk presekuje našu pravu u tačkama L, D
opet uzimamo šestar, ne mora da brinemo o otvoru šestara, iglu stavimo u tačku L, otvorimo šestar da je duži od duži LA, crtamo kružni luk, sada je bitno da ne menjamo otvor šestara, ja ću promeniti boju, a otvor šestara ne, igla ide do tačke D, crtamo kružni luk koji će preseći ovaj kružni luk od malo pre. U preseku smo dobili tačku R. Crtamo polupravu kroz tačke A i R. I evo, opet smo dobili ugao 90 stepeni kao polovinu ugla od 180 stepeni. To je bio drugi način, a prvi način bio je konstrukcijom normale kroz tačku van prave M. Za danas je ostalo još da konstruišemo ugao od 45 stepeni. Pretpostavljam da već pogađate da ćemo 45 stepeni dobiti kada konstruišemo ugao od 90 stepeni, a zatim konstruišemo njegovu simetralu. Prema tome, prvo idemo na ugao od 90 stepeni. Evo jedne prave. Obeležimo tačku na njoj, uzimamo šestar, ja ću sada konstruisati na onaj drugi način, dakle kao simetrala ugla od 180 ili prosto konstrukcija normale na pravu kroz tačku koja je na toj pravi. Igla ide u tačku A, kružni luk koji će preseći pravu u dvema tačkama, opet uzimamo šestar, igla ide do tačke L i otvorimo šestar da je otvor šestara veći od duži LA, kružni luk, promenit ću boju da vam bude uočljivije, ne diramo otvor šestara, idemo do tačke D, još jedan kružni luk. U preseku zelenog i crvenog na mojoj slici neka je tačka P, crtamo polupravu kroz tačku A i tačku P. Ovde imamo ugao 90 stepeni, nama je potrebna njegova simetrala. Iz tačke A imamo ovaj kružni luk, njega ćemo iskoristiti. Samo ćemo obeležiti i ovu tačku ovde, neka bude to R. I bit će nam potrebna ova tačka D. Uzimamo šestar. Iglu stavimo u tačku D. Nacrtamo kružni luk. Ne diramo otvor šestara. Igla ide do tačke R, presečemo ovaj kružni luk od malopre, kod mene zelene boje, presečnu tačku obeležimo slovom N i crtamo polupravu kroz tačku A i tačku N. Pomoću lenjira ova poluprava je zapravo simetrala ugla DAR, taj ugao ima 90 stepeni, pa je ta simetrala njega prepolovila na dva jednaka ugla od po 45 stepeni. I evo traženog ugla od 45 stepeni. Na kraju časa da se podsjetimo šta smo danas, nadam se, uspeli da naučimo kako da konstruišemo ugao od 60 stepeni,
kako da dobijem ugao od 120 stepeni, ugao od 30 stepeni, prav ugao i ugao od 45 stepeni. Za domaći zadatak pokušajte da sami koristeći lenjer i šestar konstruišete uglove od 150 stepeni, 15 stepeni i ugao od 22 stepena i 30 minuta. To bi bilo sve za današnji čas. Vidimo se na nekom od narednih časova. Prijatno.